Vratili smo se nazad i pogledali smo kako je to bilo u ponedeljak. Jeste da deluje kao da je bilo pre 3 meseca, ne, to je bilo u ponedeljak. Ko se sada uključio, gledate emisiju Pitam za druga na Red televiziji, sa nama je večeras podrška ili ti rođena sestra Aleksandra Nikolić i Jelena. Malo ste toga propustili, tek sad sledi ono ispitivanje Jelene, pa ja bih te prvo pitala, hajde onda, ona kad je ušla, nekako svi su mislili bit će opet nešto tu sa Janjušem. Da li si možda i ti to pomislila? Nisam pomislila, zato što se tiče Janjuša, njih dvoje, mislim... Dobro, ti inače i poznaješ Janjuša, čisto da ljudi uputimo... Jeste, Janjuš je moj najbolji drug, mi smo oboje iz Prijepolja, drasli smo zajedno, trenirali košarku zajedno, tako da se znamo ja i on baš dugo godina. Tako da mi njih dvoje nikako nisu spoje, ja sam bila protiv toga da njih dvoje uopšte išta imaju. Sad kad je ušla ovu sezonu, ona njega nije jurila zbog toga da bude ona sa njim u nekoj vezi, nego da on bude s njom tu kao njen prijatelj. Da ima nekog svog. Naravno, ona voli njegove šale, on nju čuva, pazi, mazi, kuva, sprema. I njoj je zanimljivo da ona bude u njegovom društvu kao njegova prijateljica. Ne, ona uopšte nije njega jurila da oni budu u vezi, zato što vidim da ljudi komentarišu kako ona njega juri da oni budu u vezi. Znači, uopšte ga nije jurila zbog toga, samo ga jurila da se druže, da on bude tu. Kao što su bili u prošloj sezoni prijatelji 2 meseca i da je sve bilo super, funkcionisalo ekstra, ona je mislila da će opet moći sa to. A on je bežao od nje, ja ne znam stvarno zašto je on bežao od nje. A zašto? Šta misliš? I zašto dolazilo tih nekih sukoba između njih dva? Pa ne znam stvarno, to mi nije jasno zašto. Ja sam bila u čudu zbog čega on beži od nje. Ne znam stvarno šta bi rekla. To mi je nejasno ostalo. Kako? Ajde njega onda da prokomentarišemo kratko, smo ga već spomenuli. On je tebe spominjao u realitiju i sve to, sada ljudi imaju priliku da te vide, ako do sad nisu imali. Ti poznaješ njega koliko već? Pa poznajem ga 25 godina. Da, tako da dobro se znate. Kako imaš mišljenje o njemu? Da li je on ovakav bio i u spoljnom svijetu tada, nekada i prije tih 25 godina? Pa jeste, on je uvijek bio specifičan, uvijek je voleo da se šali, da se zeza, da kroz neku pozitivu sprda neke ljude, tako da se izrazim iz interna žargonu. Uvijek je bio šaljivdžija, zezao se, šalio se i takav je ostao i dan danas. Znači, ništa se nije promenio. A je li se ljutio i tada kad se neko šali na njegov račun? Pa ja mislim da nije u ovoj meri kao ove godine. Kad je bio mlađi, bilo je maa, ali već sad on to prihvata, vidim, drugačije, pa se i naljuti. I onda odbrusi. A kad je Aleksandra prvi put ulazila u Zadrugu 3, Kendi, ti me posjetim, Janjuš je bio tada isto, je li tako? Jeste, jeste, bio je. Da li si je ti nešto rekla, dala neki savjet, e, to je moj prije, mislim, poznanik, drug, kako već? Janjuš nije znao da je ona moja sestra, pošto... Ja sam rođena u Prijepolju, Aleksandra je rođena 15 godina kasnije u Beogradu, da nisu se nikad upoznali, nije ni znao za nju. Znao je da imam sestra, ali nije znao ko je. Ja sam joj rekla kad bi ulazila, tamo ti je moj drug Janjuš, slobodno reci da si moja sestra, ona će te čuvati, maziti, paziti. Tako da ona njemu to odmah i rekla i onda je nju i zagotivio i zavoleo. Stigla im i torta tada. Da, jedan prijatelj njihov mi je poslao iza jebancije tortu, ali ta torta je napravila baš haos. A zašto ove godine nije čuvao, mazio i pazio? Pa ne znam, to je i meni nejasno isto. Ne znam stvarno zašto. Hoćeš ga pitati kad izađe? Pa naravno da hoću to, da. Jesi mu zamerila, izvini. Jesam, zamerila sam mu zato što prošle godine sam mu isto rekla čuva je, pazi je i on je stvarno bio korektan prema njoj prošle godine maksimalno. Čak i oženio. On je toliko to tvoje shvatio ozbiljno da je on na kraju morao da je oženi. Jeste, hvala mu što je čuvao i bio uz nju prošle godine, ali sad ovo nije mi jasno. Ja sam u šoku zašto je tako se postavio prema njoj. Da li je možda to negdje, pošto izbjegava te neke odnose, ajde da kažemo, sa djevojka, makar je on rekao da ne želi da ima ove sezone bilo kakav ljubavni odnos, da li misliš da je to neki razlog? Pa jedino ako on nju nije shvatio da ona želi nešto više sa njim, ali opet je on trebao sa njom da sedne da popriče, izvini djevojko, šta ti hoćeš, ma ćeš da se družimo, hoćemo da budemo u vezi, ako ćemo da se družimo, družit ćemo se, ako ćeš da budemo u vezi, ja neću da budem s tobom u vezi, ja tebe gledam, mislim, sve to može kroz priču da se razjasni, a ne onako da se svađaju, da se deru i da izbegava. Mislim, jako ružno. A da li misliš da se ona Janjušu iskreno svidala? Joj, on je jako malo specifičan po pitanju toga. Ja ne znam šta bi rekla. A nešto imaš da kažeš? A pa si stala, pa si se zbunila, pa si je nasmjela. Ne znam šta bi rekla stvarno po pitanju. On je jako čudan kad su devojke u pitanju. Njemu se pa mu se svidi, pa mu se ne svidi, pa mu je zanimljiva, pa mu je metla, pa... Ali ti je rekao nešto, čuli ste sigurno pre ove... Jesmo, pa viđali smo se letos, da, družili smo se.
Kažem, oni su to nešto malo leto su, nešto su kao bili išli zajedno. Išli u etno selo? Da, pa bili smo mi zajedno tamo, zajedno smo išli. Aha, Aleksandra. Znači i ti si bila u etno pa, selo? Pa da, mi smo išli zajedno svugde. I onda njih dvojka počne da priča, ja kako se ti meni dopala i ti si meni, jaka, ček, ne, neću to da slušam, znači vas, nisam stvarno podržavala. Znači to oni mi... tada nisu bili zajedno kad ste išto etno selo? Ne, tad su oni nešto kao krenuli, pa ja ti si se meni tad sidio, ti si meni tad, ja sam neka neću da slušam jedno ni drugo, znači vas dvoje ne idete nikako zajedno, ali prosto... Ja se tu ništa ne pitam. Ali kažeš, Aleksandra i ti ste najbolje drugarici da ona tebi sve priča. Sigurno ti ona rekla nešto za njega kada ste bile same, ali ti je rekla da je se pa, on sviđa? Pa mi je da je se on njoj sviđa, zabavljan je, duhovit, specifičan je, nije kao drugi muškarci. On ima taj smisao za humor, gde on je na taj humor nju i kupio. Tu se ona i zaljubila, da kažem, u njega, pošto ona zaljubila prirode. Tako da, ali znala sam da tu nema budućnosti u toj vezi. Jer s obzirom da znam kakav je on. Znači, ali koliko god ja da pričam, džaba ne sluša me.